Titulu najelegantnije dodelili smo večeras Goci Božinovski. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče. Dobroveče. Zaista si lepa, moram da priznam. Inače, mnoge tvoje koleginice kažu kada te vide na malom ekranu ili ovako kada se pojaviš na nekom od snimanja, kažu, Bože, što si fotogenična, u čemu je tajna? Ti si večeras najelegantnija, ali možemo slobodno da kažemo i najfotogeničnija, najinteresantnija, fatalna, kao što bi otpevao Željko Šešić malo pre, koliko takvih nebo zna nosiš na duši i tome slično, mnogi te vole. Hvala divno na tako lepim rečima i pohvalama. Pa ja se trudim puno. Uvek volim da imam neki novi komadić garderobe, tako nešto lepo. Lep ti ovaj komadić, Pa dobila sam tako komplimente da mi lepo stoje ove duge haljine, pa sam se sad, tako da kažem, uhvatila za ove haljine, mada... Lep imidž moram da primetim. Izuzetno elegantan, ja opet provokativan. Pa nosim ja i odela, nosim ja miniće kad pevam. Pa dobro, pojavljivala sam se na televiziji, ali nekako se najljepše osjećam ovako i mislim da... Da ti zaista lepo stoji. Pa dobro, na lepom modelu sve lepo stoji, je li tako? Hoćeš li da se zamenimo sa stolicama? Bolje bi ti išla ova? Pa ja mislim malo kontra. Malo kontra, da taman da se vidi... Ovo si mama ovo što... Baš vatreno, jel da? Vatrena crnka večeras, dama koja je ponela titulu najelegantnija, Gordana Božinovska. Inače, može se pohvali i mnogobrojnim hitovima. Kako to ide, Goca? Odlično ide. Što se tiče nove kasete, CD-a, odlično se prodaje, imam dobru pesmu, u stvari imam dobrih pesama. Dobrih pesama, baš se čudim što je Nina. Dobrih pesama, evo sad sam počela da reklamiram i druge pesme i tako, sve je super što se tiče. Samo ako mogu da pozdravim moju šnajderku Radu koja ovako stalno kaže, pa nikad me ne pozdraviš, ali non stop si kod mene u krojačkom salonu, pošto mi ona to sve ovako suzi, sklopi i tako. Pa pozdravljamo Radu, onda doćemo i mi do Rade da vidimo šta ona tamo ima, premda je Aleksandra srećna ovaj dama jer se oblači u butiku sreće. Jeste modna kuća sreće koja se nalazi u prodajni saloni u Požarevcu i u Beogradu u robnoj kući na Terazijama. Dakle, gospođa Vladanka Celić će se pobrinuti za vas da i vi budete srećni. Dobro, ti si pozdravila Gocu sada Radu, Aleksandra je pozdravila gospođu Vladanku, ja da pozdravim frizerski salon Tris u Parijske komune 27, lokal 2200, a telefon je 063-218-039, Mariju, Violetu i Ljubicu. I meni bi zbog frizure više odgovarala tvoja stolica, Drelani. A reci mi, pošto mnogi uzdišu za tobom, pošto si najelegantnija, šta ćeš im večeras pevati? Ja ću otpevati pesmu Životna greška. Da li se to tebi dešava? Kako da ne? Ali što se garderobe tiče, ne. Garderoba nikad ne omane. Odlično, pa da uživamo onda zajedno. Izvoli. Gordana Božinovska.